Anđela Kladišković, kraljica BH odbojke u jatu princeza iz Brčkog. Anđel, dobro ti je lego taj crveni dres, rekao bih igraš i poletnije i rekao bih za nijansu bolje nego što sam te gledao prethodnu sezon 2. Pa, pre svega hvala vam i da, slažem se sa vama da mi je baš legao ovaj crveni dres i mislim da je trebalo ovo prije već da se desi, ali kao što ljudi kažu, nikad nije kasno i pa dobro, da, eto, odigrali smo strašno dobro danas i mislim da je ovo trenutno prava slika o nama. 3-0 protiv BL Voleja, u sva tri seta ste im dozvolili po 15 poena. Dobra igra koja hrabri pred revanš protiv albanskog prvaka u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Pa da, dobro smo igrali, realno danas nam je sve išlo i mislim da je ovo nama podstik za tu utakmicu koju igramo u srijedu i mislim da definitivno ovakvom igrom možemo da napravimo puno više nego što smo u Albaniji napravili.